Ćao svima i dobrodošli! Imam jedan divan, brz kolač koji možete napraviti kad vam se jede nešto slatko, a želite da bude posno i jednostavno. Bez jaja, bez mleka, a pun ukusa i sočnosti. Pre nego što krenemo, zapratite kanal za još ovakvih receptića. Prvo ću iseckati 100 g oraha. Zatim u činiju dodajem 80 g šećera, dodajem prethodno iseckane orahe, 120 g brašna i 150 g otopljenog margarina. Sve to promešam i ostavim sa strane. Ovo će nam biti gornji mrvičasti sloj koji će dati finu hrskavost. Sada gulim 4 srednje jabuke pa ih seckam na sitnije komadiće. U seckane jabuke dodajem 2 kašike meda i dobro promešam. Med će im dati dodatnu aromu i slatkoću. Potom prelazim na treći sloj. U činiju sipam 80 ml ulja, 150 g šećera, 100 g mlevenih oraha i 50 g otopljenog margarina. To malo promešam pa dodajem 160 g brašna, 1 kašičicu praška za pecivo i pola kašičice sode bikarbone. Sve dobro izmešam dok ne dobijem ujednačenu smesu. Tu smesu stavljam u tepsiju obloženu pek papirom i dobro je utisnem kašikom ili rukom. Važno je da je lijepo poravnate da bi slojevi bili ravnomerni. Preko toga dodajem seckane jabuke sa medom i lijepo ih rasporedim. A sada ide onaj prvi sloj koji se u međuvremenu malo stegao, pa ga rukom isitnim odozgo da dobijemo fine mrvice po cijeloj površini. Kolač pečem na 180 stepeni oko 40 minuta. Naravno, svaka rerna je drugačija pa pratite boju. Kada dobije lepu zlatnu nijansu, gotov je. Ostavljam kolač da se potpuno ohladi i tek onda ga sečemo. Tako će se lepo stegnuti i seći bez mrvljenja. I evo naše kolača, dole mekano i sočno od jabuka, a gore blago hrskavo od oraha. Ako vam se dopao recept, zapratite kanal za još ovakvih jednostavnih i ukusnih kolača. Vidimo se u sljedećem videu. Prijatno!